Dobrodošli. Gledate najnovije izdanje emisije Any Style. Navikli ste da vas svake nedelje vodimo na neobično mesta i da za vas izdvajamo najbolje goste. Ovog puta vodimo vas u Ljubljanu, a za vas smo izabrali najbolju živu legendu kada je reč o muzičkoj sceni, naš naredni gost, gospodin Lado Leskovar. Ja sam Lado Leskovar, pevač, kako to gordo zvuči, kažu neki. Na sceni 60 godina i više, ne mislim još da odustanem. Hvala Bogu da sam išao svetom, od toga sam 17 divnih godina proživeo u Srbiji i uvek se rado vraćam. Želim vam sve najbolje, budite dobri i volite se. Najlepši pozdrav gledaocima emisije Any Style. Pre svega da vam poželim dobrodošlicu u emisiju Any Style. Posebno je čast i zadovoljstvo imati jednu živu legendu u kadru i kao gost u emisiji. Dobar dan, čast mi je da ste došli malo u Sloveniju, u Ljubljanu, jer ja sam, to vraćate dug, jer ja sam u Beogradu živao 17 godina, pa nažalost 80-ih kad su se neke stvari dešavale u zabavnoj muzici, počeo je turbo i tako dalje, meni to nije bilo baš najdraže, pa sam se vratio u Ljubljanu. Međutim, ja još uvek idem u Srbiju na godišnje odmore i tako dalje, u posetu mojim prijateljima i o Srbiji mogu puno toga lepog da vam ispričam. I zanimljivo, stvarno. Da, mi smo i u neposrednom razgovoru čuli od vas, da kažem, i lepe anegdote i zaista impresivno poznavanje iz Srbije i određenih mesta i određenih informacija koje su važne. 67. godine na Euroviziji ste, da kažem, predstavljali jednu zemlju koje više nema, to je Jugoslavija, gde, da kažem, je pojavljivanje na jednom takvom takmičenju imalo jako veliku težinu u odnosu na ovaj današnji period, gde je pojavljivanje na pesmi Eurovizije zaista podrazumevalo pravo muzička imena i ljude koji znaju da pevaju. Slažem se s vama, recimo, kao primer, sa mnom u garderobi u Beču je bio Claudio Villa, fenomenalni pevač talijanske kancone, s kojim sam se i posle sreo još i u Splitu na festivalu i po svetu okolo. Pobedila je Sandy Shaw, svetska zvezda, i tako, bili su baš pevači i na neki način danas se do svega u estradi dolazi mučkom. Sve može da se kupi, sve je na osnovu prevare. Ja govorim, ja sam dovoljno star da mogu istinu da govorim. Tako da, pardon, tako ako kažem nešto, stojim iza toga. Tako da je tad bilo zadovoljstvo biti tamo. Čak i moj plasman je bio sasvim u redu, 6. do 8. mesto. Pevao sam na slovenačkom, normalno, danas svi pevaju na engleskom. To je, ili američkom, što je još gore. To je taj imperializam američki koji se pojavljuje svugde i kroz muziku. Ljudi to ni ne osjećaju, odjednom postanu svi Amerikanci. Ajde, ja volim Balkance više. Ja kažem da ja sam Jugoslovenac, jer Jugosloven ne mogu više da budem, iako tad sam bio kao, deklarisao se kao Jugosloven. I mislim da je to bila jedna zemlja koja je bila divna, velika. Kad si negde rekao vani, ja sam iz Jugoslavije, svi su znali, a kažu neki zaduženi smo bili, ma šta i danas smo zaduženi, samo što, za to što smo tad bili zaduženi, bolje smo živeli, a danas živi samo par ljudi bolje.
Slidi trav oko pan, tu leži kjer je pao, brez besede na usti. Jaz pa čakam po mladi, zutim nežne dlani, moje drage. Iskustvo nosite sa Eurovizije te godine, pa smo se zvala Sve ruže svete, je li tako? Iskustvo je lepo, jer sam se družio sa tim i pevačima i svima, ali tada je bilo to puno skromnije. Mi smo čak živjeli u jednom hotelu gdje je jedno kupatilo bilo na celom spratu. Hotel je bio u centru grada. Onda sve ekipe, te sa puno više para, su imale svoje prijeme organizovali. Međutim, pošto sam ja malo znao kako se to vani radi, jer sam pre toga pevao u Austriji, u Nemačkoj i tako dalje, ja sam prošvercovo u Beč, Šljivovicu, ovako sanduče malo, i posle probe jedne sam napravio prijem. I tog prijema su se svi najviše sećali, jer su bar veseli bili. Tako. Bili ste pravi promotor svoje zemlje. Da, pa ja sam uvek, ja još uvek kažem da sam sretan, da sam živao u jednoj drugoj zemlji većinu svog života, tako dalje, jer takav sistem nikad nije postojao niče biti u svetu, u istoriji, a nažalost, evo, ja to, onda još te stvari da, ja kao Slovenac mislim da sasvim pristojno govorim srpski, dobro, ja sam živeo u Srbiji i oženjen sam Srpkinjom, međutim danas mladi, kad odu u Beograd, oni razgovaraju na engleskom. Ej, kakve su to gluposti? A to su jezici istog područja. I pored toga, mi smo Slaveni. I Slaveni su tom svetu, tom kulturi sveta dali najlepše stvari. Slikarstvo, muzika, balet, sve. Tako da, to uveličavanje Zapada je čista glupost. Govorite dosta jezika. Svestrana ličnost u smislu da ste radili i na filmu i u pozorištu i na televiziji, tu je radio, tu je muzička scena, tu je, da kažem, dosta toga što bi moglo da se kaže da postoji kao karijera u vašem poslovanju, u vašem životu, a opet sa druge strane su totalno različiti poslovi. Pa kako ste se uklopili i koja je u stvari vaša najveća ljubav? Ja sam stvarno puno stvari probao. Ja sam čak bio suvozač na relijima i to, recimo, genijalnom vozaču Bati Nađu, od generala Nađa sinu, koji je bio prvak Jugoslavije i tako dalje. Onda, pošto sam završio pomorsku školu, ja sam par godina radio kao skiper, vozio jahte po Jadranu. Ja imam papir da mogu do 500 ljudi da vozim ako treba. Onda, puno stvari me zanima, no stvarno. Mene zanima pozorište, još uvijek idem u pozorište, onda jasno, posle predstave se nađemo u bifeo sa glumcima i glumci kažu, ja Lado, ti si jedini pevač koji dolazi u pozorište, što je strašno. To je isto ako pitam kolege moje, a šta sad čitaš koju knjigu? Ma, ostavi. Zanima ih fudbal i tako te stvari, gluposti. Ja kažem, koja vam je to igra kad 11 odraslih momaka trči za jednom loptom? Ponećemo poneti sa sobom, ponećemo sa sobom jedino to koga smo upoznali, ko nas voli i koga mi volimo. Ljubav je jedina prava stvar. Ko je nekada nosio prvo sunce po dvorištima, nikad sasvim ne ostavlja ovaj život pred građima.
prazna u predgrađu, na ulici, na raskršću, gdje ti je Jorgovan rasuo perle, gdje nam je proljeće dodatno usta i pobjeglo. Eto, kada već pominjemo ljubav, ja bih voljela da iskoristimo priliku da mi kažete kako se kod vas rodila ljubav prema pevanju. Kada ste vi osetili, prepoznali svoj talenat, prepoznali tu ljubav koju imate prema muzici? Moj tata je bio muzičar, i to vojni muzičar, završio kao Slovenac, bilo je 10 dece, i pošto je vojska davala i hranu i uniformu besplatno, moj tata, pošto je bio talenat muzički, on je išao u vojnu muzičku školu u Vršac. Tako da možda i mene zato vuče tamo na taj jugoistok ili kako već. A posle toga moj tata je jasno radio u staroj jugoslovenskoj vojsci, bio je kapelnik vojne muzike, i tako se desilo da 45. januara, još je rat bio tu, ja sam glumio dete u Madame Butterfly. Nisam ni 3 godine imao još. Tako da sam ja u stvari počeo, šalim se, karijeru u operi, i to na grudima fenomenalne zvezde evropske Valerije Hejbalove, za koju čak kažu da je bila ljubavnica Titova i tako da je, kažu. Tako da ima tu nekih stvari koje su se dešavale, a muzika je nešto najlepše što nas prati, i to je bila jedna emisija zgodna, da nema granica u muzici, there are no borders in music. Ja sam već 66. napevao u Londonu u toj emisiji. Imao sam sreću i na filmu, kažem, prvi film 51. kad sam imao 9 godina, Kekec Crnobeli, ja sam tamo bio jedan od onih mladića tamo što trče, onih momaka, pa onda Kuda posle kiše sa Stanislavom Pešić, Vladan Slepčević je to režirao, pa u Sloveniji, u Italiji, tako, razni film. 67. Sam bio partner Vanesi Redgrave, koja je moja kuma i koja je stvarno prava zvezda. Dobila je za tu ulogu film Izadora, američki film, Zlatu palmu u Kanu, a za sljedeći film posle je dobila Oscara. I kad smo bili kod nje na božićnom ručku u Londonu, što je velika čast da te neko od Engleza pozove za Božić kući, znači stvarno si mu blizak, i taj ručak je Vanessa sama skuvala, i onda smo sa njenim Oscarom lomili orahe, kao, nema veze taj Oscar, tako recimo. Da, zaista, zaista sjajno, veliko poznanstvo sa svim mogućim, da kažem, vrsnim pevačima, sa vrsnim glumcima, dosta ljudi poznajete, baš smo, eto, i u tom neformalnom razgovoru pomenuli neka imena sa kim ste sarađivali, pa koje možda na vas ostavio i najveći utisak, i ko vam je ovako možda i najbliži od svih tih ljudi koje poznajete? A stvarno sam upoznao, recimo, između ostalog, ja sam i ambasador UNICEF-a, sad trenutno jedini u Sloveniji, to već 18 godina, i moji kolege su recimo Roger Moore, mi smo prijatelji, ne samo da se ponekad sretnemo, onda šta ja znam, Vanessa Redgrave isto, ambasadorica UNICEF-a, njezin partner Franco Nero je moj prijatelj, je bio pre 3 mjeseca ovdje da me poseti. Upoznao sam Liz Taylor i Richard Bachman, to u Nišu na festivalu, i masu poznatih ljudi iz pevačkog i glumačkog sveta, da ne izgleda da se hvalim sad nešto. Zanimljivo je, uvek sam od njih pokušao da uzmem to što je dobro u njima. I kažem, ja nisam čovjek koji bi nekome namjerno nešto loše uradio. Mogu slučajno, jer sam ponekad i zaboravim nešto i tako dalje. Ali najlepše je ljudima činiti dobro.
Puni ste duha i jako pozitivne energije, eto, da kažem, i pre nego što smo počeli razgovor, lepo smo se i nasmejali, dosta se duhoviti i nosite taj pozitivan duh. Što utiče na sve to? Pretpostavljam i neki životni stil koji živite ima sigurno vez. Znate što, ja sam živeo, znači, svašta sam doživeo u tom životu i jednostavno pamtim neke stvari i zato se tako ponašam prema životu. Stvarno sam imao mogućnosti puno toga da i vidim i osjetim i upoznam i kad čovek tako gleda na život, onda počne drugčije da misli o svemu. Trebaš gledati otvoreno, trebaš primetiti šta je dobro i to uzeti za sebe. Ja sam čak i u Americi već bio 1960. sa 18 godina na brodu, na praksi. I kad sam ja tu Ameriku video, pogotovo južni deo Amerike, tada, segregacija, prljavo, svašta, ja sam rekao, Amerika, Amerika je kod nas u Jugoslaviji, to, ništa. Tako da sam puno toga ja i video, doživeo. Tako da kad se negde priča o nečemu i kad neki kažu, ja pa, čekaj, jesi bio tamo, jesi video, jesi osetio? Ne, onda molim. Novinari lažu, televizija laže. Slaba, loša vest je dobra vest. Život je iz dana u dan sve lošiji, kvalitetno. Prvo što, moje mišljenje, to što Grci danas kao imaju taj duh, neka što oni vole malo manje da rade, neka, ceo svet bi trebao manje da radi. Jer svet kad radi više, radi za onih 1% koji imaju 99% svih para, svega što se ima. Tako da su sve to gluposti. A ovaj kapitalizam sad, to je čisti fašizam. Vladaju nam banke, par sto ljudi nam vlada i rade s nama što god hoće, a mi se sekiramo, nas to boli, mi imamo probleme u familiji sa decom, kako ćemo ovo ono. Zašto? To sve ne treba. A šta mislite, eto, baš sam to želela da spomenem, obzirom da ste pomenuli medije i tu neku sliku koja upravo ide iz medija. Čini mi se da ni muzika apsolutno nema onog smisla, ne samo muzika, kada govorimo nekada i zlatna košuta, kada govorimo o modi, imala neku težinu, danas toga više nema. Kada govorimo o muzici, opet je i muzička scena mnogo daleko što se tiče kvaliteta u odnosu na onu muzičku scenu koja je bila karakteristična kada ste to i vi nastupili u okviru i pesme Eurovizije, a i na drugim nastupima. Sad, pošto ja u stvari živim od te zabavne muzike, ne bi smeo tako jako da kritikujem sve to. Međutim, postoji, danas svako može da bude pevač. Pitam ja devojku zgodnu, kaže, šta ste vi? Kaže, ja sam bivša mis i pevačica. Kažem, dobro, pevačica, bivša mis, ne mogu da budem, ali ako ste vi pevačica, šta sam ja onda? Zato što za mene, kad vokalista peva, prvo, ok, prva je interpretacija, druga je dikcija, moram da shvatim što mi čovjek peva, da razumem, jer inače nek se peva na la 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 i nek svira instrument. I tako dalje, puno stvari. Onda narod to hoće, nije istina, narod hoće to što mu mediji daju. I ako mediji nešto dobro dosta ponavljaju, to postane i narod voli, to je tako. To narod voli, nije istina. Šta će narod da voli kad stvarno dođemo do dna? Šta će onda? Jer već u tekstovima ima svašta. I zašto? Koga to ispunjuje zadovoljstvo? Ja ne znam. Zato sam vas i pitala. Bilo je, kažem, čak i na toj Euroviziji pre 47 godina, pevali su pevači. Danas, prošle godine, recimo, pardon, ono sa austrijskim pevačem, Bože pomozi, šta je to, ne znaš li da li je on ili ona, ili u čemu se radi. Kako reagujete kada vidite tako nešto? Ja samo kažem, nemojte me zafrkavati, odem, šta ću. A s druge strane, Poljaci prave pornografiju tamo na sceni Eurovizijskoj i tako, gde ide ovaj svet? To je tako. Ja vam mogu sada otpovedati, pardon, ovde, najnormalnije da se... Čak sam jednom svom kolegi, imao je rođendan i ovamo nas je pozvao kao na piće,
u ovaj hotel, pošto je radio stanica preko puta. I ja sam ovde pevao, evo, najnormalnije. Znači, to je bila lepa pesma, to se čulo, dikcija je bila u redu. Ja imam tu sreću da me glas služi za prvih 70, kako ti u 70 reče još uvek pevaš? Ja kažem, pa to su najbolje godine za pevanje, šta? U sjećanju, bar onih sati kad postaneš sama, ako me sad još i malo voliš, potraži me. Ti nemaš prsten s našim ječanja, a tamti streju na kraju grada, bez novo cvijeća, bez vela i zlata, bila si lijepa i sretna kronika. Sad ću mi jednu malu tajnu da izdam. Leti, to znači pre jedno 8 meseci, sam u jednom divnom klubu Stari Mlin, tamo je, ja mu kažem, Čika Dule, na to, napravili smo slovenački ručak. Ja sam pevao slovenačke pesme, a moja supruga i ja švercovali smo 10 kila kranskih kobasica, 2 kile zaske, to je mlevena slanina kao, i 2 kilograma savinskog želuca, to je jedna divna kao kobasica posebna. Ja sam se samo bojao da mi carinici na granici sa Srbijom ne otvore prtljažnik, i to ipak mirišu sve te suvomesnete stvari. Evo, i napravili smo slovenački ručak usred Beograda. A ja sam pevao jedno 20 pesama, recimo, najnormalnije što. Imate divnu suprugu, eto ja sam imala priliku da gospođu Varicu upoznam, imali smo sjajno druženje u okviru Međunarodnog sajma turizma i posebno me je obradovalo, eto i kada sam čula da je ona vaša supruga, obzirom da odlično peva, da isto tako duha kao i vi, vrlo pozitivnog, sa puno pozitivne energije, pretpostavljam da taj neki sklad možda i čuva tu vašu energiju danas, pa ona jeste ovakva kakva jeste. Pa vidite, ja sam je dugo tražio, jer ja kažem, ja sam 3 puta sretno razveden, 4. put sretno oženjen, i ta moja četvrta je Verica. Od toga su 2 Srpkinje, znači ja sam, kako da kažem, dokazao moju pripadnost Srbiji. Spomenem vaš stil. Odmah kada smo vas, da kažem, na prvo videli, mi smo rekli, ovo morate, gospodin Lado Leskovar, jer izgledate kao zvezda, već na prvi pogled. Koliko se po vama čovek rodi kao zvezde i čovek sa stilom, ili mislite da se opet taj neki stil nadograđuje godinama, da se o njemu uči, da opet godine, da kažem, dozvoljavaju čoveku da može, eto, da nadogradi nešto svoje i da baš izgleda tako kako izgleda? To ste vi sad rekli, to je vaše mišljenje, moje mišljenje malo drugčije. Zvezda se ne rađa, ima čovjek neke gene ponašanja, odnosa, ali bar kod nas u Sloveniji zvezda nemamo praktički. U Srbiji ima neki narodnjaci, jesu zvezde, jer zvezda je neko ko zarađuje prevelike pare i onda se može tako ponašati. Tako da ja mislim da to sa zvezdom ovde u Sloveniji ne prođe. Mene ljudi doduše znaju, zaustavljaju na ulici, ali to mi se dešava i u Beogradu, i u Sarajevu, i u Skopju, u Zagrebu manje. Bilo je divno, recimo, pre 2 godine su jedan naš ansambl pozvali Makedonci u Kumanovo. I ti Makedonci su rekli, organizatori, našim Slovencima, sve, i dovedite nam neku zvezdu. I ona kaže, pa koga? Kaže, Lado Leskovara. Evo, za njih sam zvezda, ali ja sam za sebe nisam. Sada, gospodine Lado, recite mi, ova dva mesta su, da kažem, vrlo važna u vašem životu. To su mesta na kojima ste dosta vremena provodili, ili tako? Pa ja sam ovde, u obe zgrade, jednu i drugu, u jednoj i drugoj, zarađivo za penziju. Ono što sam u početku zaradio u Beogradu, onda sam dodao još i ovo ovde. To je radio stanica gde sam radio kao urednik neko vreme, i to je televizija gde sam isto radio, s time da je možda zgodna priča. Tu gde je televizija, ta zgrada,
Bila je do 57. Bio je deći vrtić i zoološki vrt. Od tad do sad nije velika razlika, samo što sad ima više zveri tu na tom mestu. A ovde, radio stanica, ta kuća je bila dovršena, završena 44. za vreme Drugog svetskog rata, normalno. I tad je bila to bio dom slovenačkih katoličkih momaka. Ni tu nema velike razlike od tada do danas, jako je prošlo puno godina, a ja ovde u ovom kraju živim od 48. Do tada sam živeo malo niže dole, gde ćemo sad da idemo prema Ljubljanici, prema starom delu grada. Ljubljana je stvarno pravi turistički grad. A s time da će sljedeće godine Ljubljana biti najzeleniji grad kao turistički u svetu, i to jeste stvarno. Vodit ću vas ja malo da vidite, iako sad još nije ozelenilo sve, još je malo zima tu, ali bit će. Hajde samo da iskoristimo priliku, obzirom da se nalazimo ovde, ja se nadam da ćemo imati ovaj i pogled koji, evo ja da se preusmerim s ove strane, da možemo da vidimo. To je stari grad ljubljanski, koji je turistička atrakcija, sa divnim restoranima i sa divnim pogledom na Ljubljanu, koja nije tako mala, ili je dosta raširena. Ljubljana ima 270 približno hiljada stanovnika. Grad po meri ljudi, zato što prvo ima sve, ima fakultete, sve, sva ministarstva i tako dalje. Znači ovdje možeš i da studiraš i sve da uradiš. A opet nije prevelika, tako da nije velegrad, tako da ipak možeš da stigneš sa jednog kraja na drugi brzo. Ovo iza nas je nekad bilo gradsko kupatilo, pa posle pizzerija, a sad je mesno igrište, znači gradsko igralište za decu, sa puno tih muzejskih stvari, tako da ovde brinu o deci. Ja bi još jednom da budem dete. Ne, ja sam već dete, ja imam toliko godina da sam već podetinio, tako da nema problema. Ovo je sve kraj gde sam ja živeo u svojoj mladosti, iako se ja sećam svojih 17 godina u Beogradu. Od 63. do 80. sam živeo u Beogradu, po celoj Jugoslaviji, jasno, ne samo u Beogradu. I to su bili zlatni dani Beograda. Pitajte stare Beograđane, vidjet ćete da sam u pravu. Ali uspomene su ostale i još uvek stvarno volim da dođem u Beograd. I blizu je to, ja stignem za 4 sata kolima. Nemojte policiji to da kažete, nije bitno. Nisu nas čuli sada. Evo. A recite mi, ovdje ste spomenuli da imate ovaj mesto, eto upravo smo i prošli pored tog puba gde volite sa svojim prijateljima da se okupite u određeno vrijeme. Da li imate tako mesto u Beogradu? U Beogradu imam više takvih mesta. Tako da, pogotovo što ja volim da odlazim u Atelije 212, gde je puno mojih prijatelja. I tako je to. Dolazimo do Ljubljanice, reka koja nije ko Sava ili Dunav, ali je dobra reka. Čak su ovde po Ljubljanici došli Jasoni, svi ti kad su ono zlatno runo, i odavde išli na more. To se prema, jer Ljubljanica je ponornica, 5 raznih reka je, i ona i protiče kroz Postojansku špilju, tako da usput. Ljubljani je najveći arhitekturni dojam ostavio Jože Plečnik, koji je između ostalog i u Pragu napravio puno toga.
ceo onaj deo oko dvorca i tako dalje. Evo, u tom delu smo snimali našu 300. emisiju, tako je izgledala sjajno. Sad da vidite to uz Ljubljanicu, ovo je ta tržnica koju je Plečnik radio i tu se nalazimo skoro svakog dana stari, mladi Ljubljančani. Ima tu i brodova na toj reci i tih restorančića. Ovde dole u samu vodu je fenomenalna riblji restoran, recimo, tako dalje. To je pozadi ova crkva, to je Stona crkva Ljubljanska. Ovo vam je po meni jedan od najlepših delova Ljubljane, jer se ja volim kad grad živi uz reku. To, recimo, u Beogradu bi trebalo da se desi sad, jel da? Pa kažu da da. Novim delom. To je meni uvek kad sam video stanicu sa tim i sve to neiskorišteno zemljište, ja sam rekao, pa to bi mogla da bude beogradska Copacabana. I možda će i da bude, vidjet ćemo. I sad ćemo doći do takozvanog mesarskog mosta, jer tu su bile mesarnice gde se još uvek ima to preko puta u Plečnikovom tom, i onda ću vas voditi na Ljubljansku pijacu, koja nije ko Beogradske ili u Kragujevcu, ali ima i ona nešto svoje posebno. A moram da vas pitam, obzirom da imamo dosta gledalaca... Ćemo ovde krenuti gore. Hoćemo. Dosta gledalaca u Bosni. Koliko vam je Bosna bliska i da li imate neko iskustvo što se tiče gostovanja po Bosni ili neku anegdotu koja vas vezuje upravo za tu zemlju? Bosna je meni jako bliska, imam puno prijatelja, da ne govorimo o Pimpeku, o Kemalu Montenu i tako dalje, ostalim koji su tamo kao pevači. Međutim, ja se družim i sa puno Bosanaca u Ljubljani. Da li je ovo mesto ovako, obzirom da je danas i radni dan, uvek ovako živo, ili je možda vikendom još više ljudi? Petkom i subotom tu je, stvarno se tu ljudi nađu za kupovinu i tako dalje, i da popiju nešto, tu ima puno restoranča, i je fino, tu smo blizu, baš treba da uzmem za Uskrs neku meso. Jer ja znam, ja sve praznike praznim dva put. Katolički i pravoslavni, tako da moram da snabdevem, da imam kući posluženje za jedne i druge. Svaka čast. Sada smo na pijaci, je li tako? Jes, evo to je pijaca s te strane, a to su te divne kolonade Plečnika, koje je stvarno ovaj grad napravio puno lepši. Recite mi, pijaca, koliko se menjala? Rekli ste da je ona, da kažem, eto, jedan deo tradicije ovde u Ljubljani. Da, pogotovo što su te domaće stvari tu iz okoline Ljubljane. Tako da, evo, to je to uglavnom. Ja čak imam ovde svoju ženu kod koju kupujem već 22 godine. I prvo imam bolju cenu, drugo kad je ona imala neki rođendan, ja sam otišao kući i pevao je, to je blizu blizu od centra Ljubljane. Tako da, kad umem to da radim i kad ljudi vole da slušaju, to je divno. Napraviti nekom nešto lepo, je li tako? Naravno.
to je REN, pošto će se sad to koristiti, a da vam pokažem nešto što u Srbiji to nema. Ovo je maslačak, od koga se pravi najdivnija salata. To je maslačak koji se bere u polju, najnormalnije, i onda, ja to isto sam spremam, onda se te malo krumpira i to se prelije sa vrućom slaninom i sirće preko i to je divno. To je sa... Napravit ću vam jednom, da probate. Dogovoreno. Kad sam ja rekao, jedemo maslačak, kažemo, to jedu svinje, da, to je isto kod gljiva, uglavnom, pečurki znate za šampinjone, koja je plastična gljiva. Prave gljive su one koje raste u šumi i to mora da se koristi. To je radić, crveni, radicchio kažu Italijani, to je zeleni radić, to je jedna druga vrsta radića, to isto, ovo isto radić jedan, i to se, divan ukus je to, morate da probate jednom. Ovo je matovilec, to mislim da ima u Vojvodini, sigurno. To je divna salata koja je već sama u sebi i ima masnoću u tom smislu. Onda, to je ovo. A evo, još jednom maslačak, isto je tu. Tako da... A koliko vi volite da provodite vremena... A ovo ima i u Srbiji, ili tako? Ima. Da. Koliko vremena volite da provodite u kuhinji? Je li imate onako neke trenutke kada volite onako gurmanski sebi da spremite nešto? Ja ne, pošto naše dete je već pre, mislim da sa 4 godine odlučilo da ide u turističko ugostiteljsku školu, srednju, sad ide na višlju, višu školu. Ja sam rekao, sine, divno, bar ćemo dobro da jedemo pod stare dane. Tako da to je to, ja sam to rešio sa detetom. Nalazimo se kod fontane triju reka, Save, Krke i Ljubljanice. A spomenik, original je u Narodnoj galeriji. Ovo je kopija koja je verna i tu čak nekad je bilo, kad je bio sajam vina, da se tu točilo vino kao u župi u Aleksandrovcu. Ali to je bilo u nekim pre mnogo godina, dobrim godinama, kad toga više ne ima. Obzirom da smo, da kažem, na jako lep način prošetali Ljubljanom, pokazali ste nam neke zaista impresivne stvari ovde prisutne u Ljubljani. Sada smo seli da popijemo kafu. Ima još stvari da se vidi, tako da, evo, dođite, dovedite i druge, kolege, prijatelje. Ljubljana je gostoljubiv grad, sigurno. I kafu se može i u Beogradu popiti. Ja bih više volio u Beogradu da je popijem nego ovde s vama, ali nek vam bude lepo dok ste tu i dođete nam opet. Naravno, sa velikim zadovoljstvom. Kao što smo vam rekli na samom početku, prvi onaj utisak je bio zaista divan. Evo kako upoznajemo koje mesta, još je lepši. Ja bih voljela samo eto da pomenemo, da kažem, i za ovaj krajnji deo našeg razgovora. Vama su veoma važni tekstovi, to ste mi rekli, i dosta vas vezuju za tu neku romantiku. Pa, romantika je u stvari
vreme ljubavi. A ja volim, mislim da je ljubav najjači osjećaj koji čovek može da ima, jer dobrota i sve ostalo nije toliko jako i ne toliko ludo koliko ljubav kad je prava. I meni puno znače tekstovi, reči, pesama, zato što kad čovek peva, mora da ispeva reči, inače nek svira instrument. Evo primer, ja sam puno francuskih šansona snimio na slovenačkom, ali usput i jedna od mojih pesama na skoro početku karijere je jedna divna šansona, za mene fenomenalna, koju sam ja prvi pevao, Potraži me u predgrađu. Drago Britvić iz Zagreba napisao tekst, Zdenko Runić melodiju i pesma koja je prvi put sam je pevao 64. znači više od 50 godina ta pesma živi, ljudi još uvek traže da im pevam. I to ne samo u Ljubljani, i u Beogradu, i u Skopju, i u Sarajevu, i Zagrebu, i u Novom Sadu. Dosta ljudi je obradilo tu pesmu. Da li vas raduje što pesma i dan danas ima, pa mislim da je podjednako hit kao što je bila i prvog dana kada ste otpevali? Sigurno da me raduje i ja volim kad ljudi pevaju pesme koje sam ja pevao u svojim varijantama, s time da mislim da je moja ipak vrlo u redu. Da li je postao neki težak moment u karijeri, moment kada ste, da kažem onako, imali neku prekretnicu koja je vama bila teška i zbog koja ste se možda zapitali da li je muzika baš pravi izbor? Muzika jeste pravi izbor uvek, a kod mene to bio moj zanat, tako da kažem, moj posao. Ja sam od toga živeo, jako sam se bavio i filmom i pozorištem i tako dalje. I ja sam novinar 35 godina već i pišem i tako. Međutim, bilo je teških trenutaka, pogotovo jer se nivo ukusa menjao i dosta, mislim da je dosta nizak ukus širokih masa, a zato su krivi kompozitori i izvođači. Ja nikad nisam išao baš ono niz dlaku publici, nego sam mislio da uvek treba mi malo da odgajam publiku, da joj kažem nešto dobro, nešto lepo, nešto pravo. I razlog da sam napustio Srbiju i Beograd 1980. posle 17 godina življenja je bio i taj, jer je tad strašan uspeh i popularnost doživio turbo folk. A ja, to za mene nije prava muzika, ja to ne volim, mogu bi da pevam, ali neću. I tako da je bilo teških trenutaka, međutim ja sam sam kriv. Ja sam sam kriv kad sam tvrdoglav, kad hoću da ostanem u tome što ja mislim da je pravo. Biti dosledan svom stilu je pravi izbor u životu, tako da apsolutno niste krivi. Gde ljudi mogu da vas vide danas, gde mogu da vas čuju, kako mogu da uživaju u vašim pesmama? Ja još uvek pevam. Kad kažu ljudi kako u 74. pevaš, 73. Ja kažem, pa to su najbolje godine za pevanje, šta vam je? Pevam jako, ima manje nastupa, zato što je taj neki lakši, laganiji, ali ne znam kako da ga zovem, gluplji način pevanja i stil preovladao sve, tako da za mene toliko više posla nema, međutim, ja stalno nešto radim, tako da nema problema. Ja ću vam se puno zahvaliti što ste bili divan gost emisije Any Style, što ste bili divan domaćin kada je reč o Ljubljani, što ste izdvojili svoje vreme i proveli jedan divan dan sa nama i što smo zajedno uspeli gledaocima da prenesemo sve one informacije koje možda nisu znali do sada i da im prenesemo eto šta je to novo kod vas, šta vi to radite i da se jednostavno sretnemo sa vama u Ljubljani. Hvala puno, mislim ima toga puno da se kaže. Ja mogu da zahvalim jer sam bio u lepom i dobrom i divnom društvu. Hvala. U predgrađu, poljubi me. Nadam se da ste i ovog puta uživali uz emisiju Any Style, da vam se dopala Ljubljana i da vam se dopalo sve što nam je otkrio gospodin Lado Leskovar. Ukoliko je tako, ostanite uz nas i naredne nedelje.